ako može. Jeste podrška, vi ste moj lider, zaista. Stvarno? Da. Hvala puno. A mogu da pričam o stanju u prosveti, pošto tu radim? U prosveti, da. Mi hoćemo da zaustavimo otpuštanje prosvetnih radnika, da povećamo plate, jer mislimo da je to prioritet naše budućnosti i hoćemo da uvedemo da je srednja škola obavezna u Srbiji i da se nikako prosvetni radnici ne otpuštaju, zato što će imati više posla, ćemo smanjiti broj đaka po odeljenju, tamo gde ih ima puno. To je ono o čemu maštamo godinama. Pa jeste, ali nije mi jasno zašto niko to nije sproveo. Zašto mi kao studenti, znam, pa morate da potrudite. Nemamo budućnost neku. Morate da uđete u neku partiju na vlasti da biste dobili posao, tako? E pa mi se borimo protiv toga, zato što mi kažemo da će, jel piše ovdje, stranačko zapošljavanje biti krivično delo. S nama znate da nećemo pokušavati da uradimo sve što radi svi ostali, samo možda malo na drugi način. Pa vi od te plate, jel možete da živite, da hranite porodicu? Pod moje ne. Ali imate vi u firmi sindikat? Nemam. Ali biste voljeli da imate? Mislim da imate neku zaštitu. Pa bi, ali bi. Gde kod privatnika, to nema pojma. Da, to nema nigde. Ali može da se živi od penzije? Ne, ja imam sa tim sedmim stepenom 19.000 i nešto. Evo, to moramo da promenimo. Evo ruka da drago mi je, ja sam danas najsrećnija da sam upoznala. Sam Borko Stefanović. Podržite nas, hvala vam. Hoćemo. E, možemo da računamo na vašu podršku? Molim, ne, možemo da računamo. Računajte. Može. Sigurno, dakle. Sigurno, hvala puno. Evo, dakle da ne. Smeta mi laž. Ono, čisto obmanjivanje naroda. To je čisto ono, mislim, uradili smo ovo, uradili smo ono, u stvari tu toga nema ništa.